Okej. Okay. Ovo snima, sam da gde mi je telefon da uključim štopericu, evo nas. Dakle, ne stojimo loše. Koliko god nešto nisam bio zadovoljan prošli put kada sam snimao ovo predavanje koje sam smatrao za prilično važno. Evo, počinjemo. Gde mi je flomaster koji piše, valjda ove piše. Sve je urađeno tačno kako treba. Dakle, ona notacija koju sam uveo pre 5 godina kada sam to napisao, uveo sam je kako treba sa razlogom. Dakle, pokušao sam da napravim nešto novo što neku kvazi kauzalnost održava, međutim, nema problema, ovde je sve kauzalno. Jedino je notacija takva da sve podatke o katom intervalu znam kad počne k plus prvi. Not a big deal. Dakle, to je jedino što je moglo da se napravi drugačija notacija, probao sam to da uradim, međutim, ta notacija će da napravi još više zbrke u indeksima, a ništa novo neće da donese. Dakle, sve ostaje onako kako je bilo. Ok, dakle, sve radi, sve funkcioniše. Šta je poenta? State space averaging, imali ste jedan model stanja kada je prekidač uključen i drugi model stanja kada je prekidač isključen. Dakle, pretpostavljen je continuous conduction mode. Meni prebacivanje s jednog na drugo stanje, drugi model stanja, pravi problem. To ćete da vidite jer sam napravio simulaciju koju jedva čekam da vam pokažem, pa sam all excited about that. Ok, dakle, to je problem. I da bismo rešili taj problem, da bismo pojednostavili model, mi hoćemo ova dva modela stanja da svedemo na jedan model stanja. Da ga na neki način objedinimo. Kako to postižemo? Dakle, u pitanju je aproksimacija. Prva stvar, definišemo srednje vrednosti. Ovo je srednja vrednost y, negde je bila definisana srednja vrednost x-a i koje čega drugog, i onda smo izrazili te srednje vrednosti preko integrala. Dakle, jednostavno, prvo smo našli da mi je integral dx po dt na jednom periodu ts ovo, a to delta xk sa ts, dakle delta xk je jednako xk plus 1 minus xk. Dakle, ovo mu je definicija. Koja će mi biti potrebno nešto kasnije? I uzmem i napišem ova dva integrala. Problem sa ta dva integrala je što u opštem slučaju ću imati problem da ih rešim. Ovo x od t se menja na neki način. I onda kažete ovako, uvedem aproksimaciju koja je prilično razumna, a ta razumna aproksimacija kaže da mi se neće značajno menjati promenljive stanje u okviru jedne periode prekidanja. Nije baš sasvim istina, ali još ćemo se vratiti na to. I da mi se neće u okviru periode prekidanja značajno menjati ulazni vektor, elementi ulaznog vektora. Ok, super. I što onda uradimo? Kažete da je x od t, vektor koji imamo ovde, približno srednja vrednost na katom intervalu vremena. Isto tako koji mi je interesantan, jer je kat interval vremena u ovim integralima. Isto tako u k. Pošto su to konstante, one izlete napolje ispred integrala, onda očas posla rešim integrale jer su a2 i b1 i b2 i a1 konstantne matrice, i onda jednostavno dobijete ovo, kad uzmete i sredite te integrale, i dobijete jedinstven model stanja. Ovaj model stanja je diskretan model stanja, ovde mi fali indeks k, zato sam delom ostavio ovu tablu. I sad, šta mi ovo kaže? Ovo mi kaže da ja mogu na taj način da simuliram, upravo sam obrisao definiciju koju ću sada da koristim, ali verovatno vam je ostalo u sećanju, mogu da simuliram konvertor. Kako ću da simuliram konvertor? Dobijat ću srednje vrednosti njegovih promenljivih stanja, to je srednja vrednost napona na kondenzatoru koja me svakako zanima, i srednja vrednost struje kalema, i dobijat ću ih ovako. Dakle, da mi je xk plus 1 vektor jednako xk vektor, dakle xk vektor, to je iz one definicije što je pisalo ovde, plus ts, dakle to je time step, ts, a ovde će mi biti u zagradi a od dk, puta xk srednje vektor, xk vektor srednje. Dakle, ono usrednjavanje da bude crta iznad vektora već bi bilo malo previše, pa sam se vratio na američko označavanje, kako i u ostalom u vašim beleškama za predavanje, u tekstu materijalu koji je dat, plus bk od dk, b nije bk, nego b od dk, samo polako, to b vam je definisano, ta definicija ne sme da se obriše, bit će potrebna kasnije, znači bit će b od dk, puta u k vektor srednje. To je to. Ok, to je to. Ovo vam je rešenje diferencne jednačine i to je prilično jednostavan način za rešavanje. Je li vas podsjeća na nešto? Zašto sam ovo napisao? Zato što hoću da vidite vezu sa forward Eulerom. Dakle, ovo vam je tipično forward Eulerovska jednačina. Ovde vam je sve sa k, ovde ono h što je bilo, sada se zove ts. Ok, ja sam vam napisao to rešenje.
Međutim, mogu da vam kažem, nećete se mnogo usrećiti sa ovim. Zašto? Kad uzmete to da implementirate, da napišete program, ispostavit će se da vam je za realne vrednosti komponenta ATS suviše veliki korak integracije. I taj forward order vam neće davati dobro rešenje, neće vam davati dovoljno dobro rešenje. U ostalom, pogledajte mog doktoranta Spasoja Mirića iz 2017. doktorat kako smo to rešavali. Dakle, u pitanju je nešto što teorijski jeste značajno, međutim, za praksu simulacije nije baš mnogo dobra stvar, ali može lako da se napravi. Dakle, to je prvi deo priče. Drugi deo priče se tiče našeg izlaznog vektora. I evo ga izlazni vektor. What is the point? The point je da smo sada dobili model koji je sveden na jedinstven model. Nema više A1, B1, C1, D1, A2, B2, C2, D2, nego postoje A od DK, B od DK, C od DK i D od DK. A DK je moja upravljačka promenljiva. Još ću se vraćati na to puno puta, da je to DK upravljačka promenljiva, jer mi neće odgovarati što mi se DK javlja kao argument matrice, da mi matrice zavise od tog DK. Ali polako, doći ćemo na to. Međutim, pre toga, želeo bih sada da vam malo objasnim pitanje averaginga. Šta može averaging sve da vam pokaže? Dakle, hteo sam da vam pokažem kroz simulaciju jednog kola, a to kolo će biti buck konverter, kako averaging zapravo deluje i šta averaging može da vam pokaže. Ok, kako sada da pristupimo ovome? Ovo prvi put radim. Pa pošto prvi put radim, ja ću prvo da vam prikažem simulaciju, pa ću onda da vam izvedem jednačine, pa ćemo onda ponovo da prođemo kroz simulaciju. Dakle, kroz simulaciju ćemo da prođemo dva puta. Naravno, nisam to na taj način planirao da bude, ali happen to be like that, pa da probam. Ok, dakle, pošto sam ja ovde scenariju režija montaža, prebacim se na ekran. Na tom ekranu prvo što ću da gledam je, ovo me ne zanima, nego mi interesuje editor. Editor to je program PP, što će reći face plane. Dakle, face plane je fazna ravan, tačka par. Dakle, tog programa ima nekih 240 linija, od čega je relativno važno ono gde se definišu funkcije. Dakle, to je nekih 60 linija. Ja ću vam to okačiti na sajt. Verovatno će biti okačeno as is, ovako ne komentarisano, jer ako se čeka da ja to iskomentarišem i dokumentujem, to će trajati 100 godina, jer to mi je bolje da vam okačem odmah večeras. To je jedan deo priče. Drugi deo priče je da vam pokažem šta hoću da vam pokažem, a to je putanja vaše radne tačke u prostoru stanja. E, šta je to polako? Evo nas ovde u, evo da ovde Ctrl-L, pošto ste već videli šta je radovanje. Dakle, šta sam pokrenuo? Pokrenuo sam PyLab i u tom PyLabu, čekajte, mogu izađem ponovno da vidite šta je Ctrl-L, dakle, to je E2 primjeri faceplane i Python 3 kroz minus minus PyLab. Ok, to je to, pokrenuto. I šta sad hoću da uradim? Hoću da pokrenem program koji se zove pp.py, dakle run pp.py. I šta on radi? On vam radi simulaciju dva sistema. Radi vam simulaciju sistema koji preskače sa jednačina stanja, čekajte da se vratim na, prikazivanje kamere. Dakle, šta ćemo da uradimo? Jedna simulacija se bavi ovim. Rešim ovo, pa kad mi prođe duty ratio, preskočim na ovo, pa rešim ovo, pa se vratim ovde i stalno preskačem između jednog i drugog. To za buck konvertor može lepo, egzaktno da se reši, ja sam to egzaktno rešio, naravno sa idealizovanim modelima komponenta. A druga simulacija će biti simulacija usrednjenog modela, a taj usrednjeni model je otprilike ovo. Međutim, ne baš samo to, nego to kontinualizovano. Tu kontinualizaciju ću da vam pokažem. U krajnjoj liniji, ono što sam ja rešavao, rešavao sam upravo ovo, ali ne sa ovim vremenskim korakom, nego sa manjim. Doći ćemo na to. Ok, ajde sad da se vratimo na simulaciju, vraćam se na ekran. E sad pokušajte da razumete, dakle prvo hoću fenomenološki da vam pokažem, a posle ću da vam objasnim šta je, dakle ovo apsolutno nisam hteo, ovo jesam hteo. Dakle, program se nalazi ovde. Ja ću da ga ravnam. Ok, ja ravnam program. I bam, nešto radim. Šta je ovo? Da, nisam označio osim. Osim, samo da zapišem šta treba da označim, šta ćemo tu da iskomentarišemo. Dakle, ovako, ovo ovde vam je napon na kondenzatoru normalizator. A, nisam rekao ni šta je u pitanju. U pitanju je konvertor koji vam vrši konverziju sa duty ratio 0.5, buck konvertor. Na horizontalnoj osi će da bude MC, na vertikalnoj osi će da bude JTL, dakle, struja kao. I sad pogledajte šta ovde vidite.
Ovde vidite kako vam međusobno zavise napoj na kondenzatoru i struja kablova. Ovo ovde su nekakvi centri rotacije o kojima ću vam pričati posle. Ok, dakle, sad samo to da vidite. Ovo vam je egzaktno rešenje, to je egzaktno i približno rešenje se malo razlikuju, mi ćemo posle uraditi poređenje, sad to nije važno. Ovo je rešenje numeričko koje izgleda isto i vidite da vam je ripple struje kalema, vertikalno ose struja kalema, horizontalno ose napoj na kondenzatoru, posle ću vam dati i konkretne vrednosti, veći nego što je ripple napona na kondenzatoru, to mnogo veći. Dakle, linear ripple aproksimacija može da se primeni. Ovo ovde će biti sledeće, neko egzaktno rešenje, još ću da dođem na to. Međutim, moj point je sledeći. Moj point je u ovome. Ovo ovde zeleno, ova zelena tačka vam je average model. Dakle, taj average model vam drži u ravnotežnom stanju vaš hodbar. Čekajte da vam pokažem u faznoj ravni kako to izgleda s jednim zoomom. Evo ga ovde zoom. Evo kad ovo zoomirate, egzaktno rešenje vam je ovo narandžasto. Dakle, to narandžasto vam pokazuje kako se vi vrtite u petlji. Dakle, horizontalna osa vam pokazuje ripple na kondenzatoru, vertikalna osa ripple struje kalorije. Zelena tačka vam je average model. Average model stoji u tački, on se nije mrdnuo nigde. Ripple je usrednjavanje uklonjen. To je poenta ovog prvog pokazivanja ove slike. Posle ćete da vidite sve detalje. Ok, kako to izgleda? To izgleda ovako. Ovo što vidite na slici 1, JTL, tu sam već označio za razliku od prethodne slike, JTL je struja kalema. Kao što vidite, linear ripple aproksimacija višestruko može da se primeni. Odlično je odradila posao za struju kalema. Pogledajte kako izgleda napon na kondenzator. Ovo što piše MC, to znači da je normalizam. On ima ripple koji je za praksu višestruko neprihvatljiv. Ako je ovo 5 volti, a ovo 4 volta, ovo je suviše veliki ripple. To niko ne bi tolerisao. Međutim, bez obzira na toliki ripple napona na kondenzatoru, koji se rešava stavljanjem većeg kondenzatora, međutim, ja sam iz numeričkih razloga da bi dobio lepe rezultate stavio, da bi se videlo nešto, stavio manji kondenzator, vidite koliko linear ripple aproksimacija odlično radi posao. I pritom, kada to izintegrujete, dobijete ripple struje napona kondenzatora koji fenomenalno izgleda. E, sledeća slika je average. Pogledajte šta vam znači average modela. Average model vam je sklonio ripple struje kalema i sklonio ripple napona na kondenzatoru. That's my point. Dakle, to vam je uradio average. Kada spojite dve matrice, nema prebacivanja s jednog na drugi, imate samo srednju vrednost struje kalema, srednju vrednost napona na kondenzatoru. Naravno, vi se pitate, pa dobro, what's the point? Ja sam mogu to da rešim ovim plavom i narandžastom linijom i da nađem srednju vrednost. Međutim, poenta je u analizi tranzijenta. Average model se radi zbog analize tranzijenta. Hajde pustimo jedan tranzijent, to će da traje malo simulacije. Mislim da sam ja to kliknuo kako treba, jeste. Kao što sam vam obećao, simulacija će da traje. Ja sam sada povećao struju na 5 ampera, to je 0,5 kad se normalizuje, još ću doći na to. Da vas ne udavim sada jednačinama, nego da vas motivišem slikama koje ćete da vidite. I ovo ovde vam je putanje u faznoj ravni. Dakle, na horizontalnoj osi, što nisam označio dodaću tela bele, je napon na kondenzatoru, na vertikalnoj osi je struja kalema. I kao što vidite, vi se vrtite, što vam je karakteristika gravnično stabilnog sistema, o čemu sam vam pričao na energetskoj elektronici 1, to jest ja mislim da ste vi ona generacija koja je to slušala pre 2 godine kad nije bilo korona. I to je jedan od onih težih zadataka za ispit koji se obično ne daje kako bi studenti položili i prestali da dolaze na ispit. Dakle, vidite ripple kako je superponiran i vidite kako to oscilo. Čekajte ovako, a kad pogledamo average model, šta će se desiti samo da ga isplotuje? Mašina koja je nikakva, ups, evo. Pogledajte average model, narandžasto, to mi je samo ova kružnica, ništa drugo. Aha, vidite šta ste postigli. Postigli ste da od ove složene plave krive dobijete narandžastu kružnicu koja je mnogo lakše za analizu. My point je da vas motivišem da vidite zašto je Ćukov averaging genijalna stvar. On je bitno pojednostavio analizu ovakvih kola i njihovo modelovanje do nivoa da možemo čak i da projektujemo regulator. Šta je ova crvena, plava tačka i crvena tačka, to ću da vam ispričam kasnije. E, ali prava stvar je da ovo vidite u vremenskom domenu. Da vidite to u vremenskom domenu, pogledajte šta vidite ovde. Ovo ovde je, ups. Šta je tu šta? JTL switched. Dakle, pogledajte, imate neku oscilaciju na kojoj je superponiran ripple, to mi je ova plava. Imate nekakav izlazni napon koji ima nekakav ripple. Evo ga ripple.
kao što vidite, prilično velika varijacija izlaznog napona, zato što je mali izlazni kondenzator. I kao što vidite, to ružno izgleda. Ok, ali ako ja to sklonim sada primjerno i pogledam kako to izgleda kad se averageuje, pogledajte šta mu uradi average. Average vam skloni ripple i vama sada i napon na kalemu, i struja kalema i napon na kondenzatoru izgledaju kao sinusoide. Dakle, averaging vam je bitno pojednostavio model, to bi trebalo da bude pojavite ove priče. Ok, ja ubijem ovo i ovde pritisnem, da nisam morao da ubijem zato što on uradi close all na kraju, što kaže sam kraj programa, evo ga ovde close all. Ok, to je to. E sad, postavio se pitanje šta je ovaj primjer hteo da kaže i čega je to simulacija. Samo da se ja prebacim na kameru. Ok, dakle, da bih vam to ispričao, moram da uradim još nešto, a to je da izvršim kontinualizaciju. Potrebna mi je ova jednačina i potrebna mi je ova jednačina. Ok, sad moram da brišem online, jer ako ne brišem online, nastaće problem, jer ću da obrišem nešto što ne treba da obrišem. Aproksimacije ste zapamtili koje su. Mislim, pazite, ovo mi je doktorat sa kraja 70. godina prošlog veka. Dakle, nije nešto što je ekstremno jednostavno, međutim, ekstremno je korisno i ono vam daje komparativnu prednost u odnosu na one koji ne znaju da projektuju regulatore za sisteme energetske elektronike, a takvih je puno koji rade u energetskoj elektronici. Dakle, što ne biste vi znali nešto više od njih? Dakle, evo nas oslobođeno je parčence table koje će mi biti minimalno potrebno da bih ja rešio pitanje kontinualizacije. Šta je pitanje kontinualizacije? Sad ću da uradim nešto što je potpuno suprotno, ne, ovo ne piše, ali ovaj flowmaster piše, nešto što je potpuno suprotno od onoga što sam radio do sada. Do sada sam došao do ovoga, a to je diskretan model. I taj diskretan model sam napravio simulaciju, čak mi ta simulacija ne treba. Zašto mi ne treba? Zato što neću po njoj da radim. Ona mi je bila potencijalno interesantna da povežem sa forward Eulerom, međutim, vremenski korak tu ne mogu tako lako da promenim, ali sada ću da ga promenim, i to ću da ga promenim u Platonovom svetu ideje i to maksimalno što može. Šta ću da uradim? Kažem ovako, ovo mi je diskretan model. Drugo, imam DK. Šta je to DK? To mi je diskretna promenljiva moj upravo. A šta ako imam kontinualni regulator? Kontinualni, najjednostavniji mogući. Neki kondenzator otpornik, nešto jeftino, jednostavno, ne može biti jednostavno. Tada ne radim digitalno upravljanje, a za digitalno upravljanje ovde će mi vremenski korak diskretizacije biti suviše veliki, što sam vam pokazao tamo, pa nisam dokumentovao, ali sam vam rekao šta će da se desi, pa mi i to ne odgovara. Šta ću da uradim sada? Predstavimo sledeću stvar. Ono što se događa. Jedan moj kolega kada je radio diplomski, radio je na 5 kHz, što je jednako Fs, što je jednako 1 kroz ds. U doba kada sam ja radio diplomski, je bilo 20 kHz, a danas vam je 100 kHz minimum, a bez muke terate do 1 MHz, do duše u Madridu, a u Beogradu do 200 kHz radim bez muke. Dakle, čisto da imate osjećaj koje su frekvencije u pitanju. Dakle, frekvencije se povećavaju. Sad, ja postavljam sebi pitanje, a šta će da se desi od ovog modela ovde, ako pustim da Fs teži beskonačnosti, odnosno da Ts teži nulu. Dakle, ovo je jedan moj formalni dodatak na izvođenje state space averaginga. Ok, šta će da se desi od ovog modela? Prvo, čemu će da teži limes kad Ts teži nuli od x k plus 1 vektor minus xk vektor kroz ts. Pa to će da bude dx vektor od t po dt. Zašto? Onda će xk vektor da teži ka x od t. Čekajte polako. Kako će onda teži x od t nekom kontinualnom vektoru? Prvo, kako izgleda vaša vremenska osa? Evo je ovde t. Ovde vam je nula, tu ćete se složiti. A ovde će biti ts, 2ts, 3ts i tako dalje. I ovde imam nekakvo vreme koje ću ja da zovem, recimo, tk. I to će da bude vreme t. Dakle, t koje ja razmotram. Ok? Neka, ajde, pošto ovo t, neka ovo bude t0, a ovo to će da bude sa indeksom tk. I sad mene interesuje šta će da se desi kada ts teži beskonačnosti. A t0 držim konstantno. Pazite, t0 je jednako k puta ts. Ako T0 držite konstantno, vama K teži beskonačnosti kada Ts teži nula. Prema tome, limes
od K puta TS, gde ste K vi izabrali za određeni trenutak kada ste fiksirali vreme, kada TS teži nuli, je jednako, evo ga ovako, T će da vam bude jednako, T koji odgovara indeksu K je šta? T je K puta, samo polako, limes od K puta TS jeste K teži beskonačnosti, polako, K teži beskonačnosti, TS teži nuli, K teži beskonačnosti, kako teži K beskonačnosti, evo odavde ćemo da ga izračunamo, K mi je jednako, T je nula, da sam napisao limes. Nisam smislio kako ću lepo to da vam ispričam, pa sad sam improvizovao par sekundi, ali nije ništa strašno. Šta je moja poenta bila? Poenta je bila TS mi teži nuli. K mi zavisi od TS. K je jednako T nula, to je taj trenutak koji sam zapazio, koji mi je važan, kroz TS, dakle K hoću da se rešim, dakle limes, kad TS teži nuli, od K, to je T nula, sa TS puta TS, TS i TS se skrati, to je jednako T nula, a? To je to. Which is my point, da kada za bilo koje T nula, za bilo koji trenutak vremena, zaboravio sam ovo da isključim, za bilo koje vreme, kada pustite da TS teži nuli, vama se pretvara K puta TS, za, kažem, fiksirano vreme na koje mislite za fiksirani K, pretvara vam se u tekuću promenljivu T. Dakle, my point je da vam K puta TS postane running variable T. Ok. Ovo mi se nije baš mnogo dopalo kako sam objasnio. Objasnio sam na primjeru T0. Za bilo koji trenutak koji izmislite, koji će biti neki ovde, će biti T1 koji će biti karakterisan sa Tn. Kada smanjujete time step, n će da vam raste, pa će T1 da vam bude n puta TS. Dakle, ovo će da bude T0, n puta TS će da vam teži T1 i za bilo koji trenutak vremena koji ste smislili, to će da postane neki ceo broj puta TS. Ok, to je to. Mnogo vremena za mali rezultat. Šta je poenta? Meni je postalo vreme kontinuno promenjeno. Šta će da bude vaš DK? To sam ove godine pričao na energetskoj elektronici 1. Dakle, limes dk, kada ts teži nuli, će da bude d od t. Dakle, kontinualizowana funkcija duty ratio. Šta će to da bude? Kaže ovako, ok, sad da iskoristim gornji dijagram. Ovo neka bude dk. Ovde imam neki duty ratio, pa neki duty ratio, pa neki duty ratio i tako dalje. I sada, kako vam se ts smanjuje, tako sve češće, sve gušće dobijate tačke, i na kraju vam se dk pretvori u kontinuiranu funkciju vremena. Dakle, to će biti d od t. Aha. I šta je ostalo? Dakle, xk postane... Gde sam to napisao? Nisam napisao. Jesam napisao? Nisam napisao. Dakle, limes kad ts teži nuli od xk će biti vektor je x vektor od t. Limes kad ts teži nuli od uk vektor jednako u vektor od t. Dakle, to smo završili, xk, uk, d smo završili, dakle, evo ga, x, u, duty ratio, i što još imamo? Imamo, ista stvar može da se primjeri na y, dakle, limes, kad ts teži nuli, od yk vektor, je jednako, to yk, naravno, i svi ovi vektori, e da, to je još jedna stvar koju sam zaboravio da vam kažem, u jednom momentu, pošto znamo da pričamo o srednjim vrednostima, mi prestanemo da označavamo srednje vrednosti. Evo sada da doradim to, dakle ovde ću da označim da su u pitanju srednje vrednosti, međutim, vrlo često ćete videti da se te srednje vrednosti u jednom momentu prestanu da pišu. Vidjet ćete relativno brzo da ću ja to doradim, dakle limes yk vektor srednji je jednako srednja vrednost yk nije y kada, y od t. I to je to. Y, ovo nije lepo obrisano, y od t. Da? I to je ta srednja vrednost. Ok, ja mislim da sam sve što je trebalo već izdefinisao šta je. Dakle, jasno vam je da kako smanjujete period prekidanja, tako vam sve ove usrednjene, diskretne, promenljive postaju kontinuirane funkcije vremena. To je sve što mi je bilo potrebno. Ako je to tako, u šta će da se pretvori moj model? Ovo ovde je bilo izvođenje koje mi više nije važno. Dakle, dodatno na sve ove parametre koje moram da držim pod kontrolom, moram da vodim računa koje parče tabla smijem da obrišem, koje ne smijem da obrišem,
pošto table ima malo, što se sada, a tek će da se ispoljava, moram da vas razočaram, ali bit će problema sa nedostatkom table jer je prostor ograničen u ovim tehničkim uslovima. Čekaj se da pokušam da obrišem koliko može, a da ostavim ono što mi treba za izvođenje kasnije. Ok, ima li pitanja da obrišem tablu? Nema pitanja. Ok. I sad, gde se nalazimo? Pogledajte, vama ova jednačina, ta je bila važna, diskretizowana jednačina stanja, se pretvori u sledeću jednačinu. Dx vektor srednje. Čekajte, od t da napišemo da to isto spada u nešto što znamo da zavisi od vremena pa ne pišemo, ali za sada ću da napišem, pošto je prvi put, po dt je jednako. A od dk mi postane, u skladu sa ovim definicijama, a od d od t, puta srednja vrednost, delta x k, to je, gde ide srednja vrednost, nemam pojma, negde sam definisao tamo, verovatno treba negde da se napiše srednja vrednost, međutim, znate o čemu je reč. Puta srednja vrednost x vektor od t, plus b od d od t, puta srednja vrednost od u vektor od t. Dakle, sad je to postalo kontinualno promenljivo. I sve je postalo kontinualno. A ono što nisam obrisao, vodio sam računa da ne obrišem, to je ova poslednja jednačina. Dakle, da je y vektor od t, pa srednja vrednost, sad to postaje running average, jednako c od d od t, puta srednja vrednost x vektor od t, plus d od d od t, pazite, šta je malo slovo, šta je veliko slovo, u vektor od t. Hop, hop. Ovo ovde je za razliku od sistema jednačina koje čine jednačina stanja diskretna, to je ova ovde. Dakle, 1. I druga jednačina, jednačina izlaza diskretna 2. Izvršili smo kontinualizaciju i ovo je taj rezultat, dakle, evo ga ovde 3. Dakle, ovo vam je kontinualni model. To je kontinualni usrednjeni model konvertera i taj konverter je toliko značajan da ima i posebno ime. Zove se non-linear dynamic model. Dakle, to je non-linear dynamic model i on vam, kako ste videli, samo skine ripple. Dinamika ostane modelovana, ali ripla više nema. I time je dinamika pojednostavljena do nivoa da možete da je kontrolišete, da možete da je razumete i da možete da projektujete regulator. Dakle, ovo je dosta veliki rezultat sam po sebi. To se zove non-linear dynamic model. Šta mu je prednost što je dynamic? Šta mu je mana što je non-linear? Morat ćemo da ga linearizujemo. Međutim, ovo je još uvek prilično abstraktno i zato bih želeo sada da malo vam ilustrujem celu stvar na primjeru. Da bih vam ilustrovao na primjeru, moram da vam izvedem neke jednačine. Primjer je ono što ste već videli, ali da biste ga u potpunosti razumeli, moram da vam izvedem jednačine i to će biti jednačine za buck konverter. I vidjet ćete zašto su neke jednačine favorizovane i analizirane kao template, kao nekakav paradigm preko koga ćemo da izvodimo kasnije. Dakle, ona jednačina sa oscilatorom, gde smo ispitivali forward Euler, backward Euler, trapezno pravilo, ona će ponovo da nam se javi. I to će da nam se javi u nekoliko slučajeva. Polako, jedan po jedan. To je vrlo značajna jednačina. Šta mogu sada da uradim? Mogu da obrišem tablu. Ono što bih ja želeo da ostane na tabli, želeo bih da ostane ovo. Dakle, to je, čekajte, možda mogu to da ostavim napisano, ovde u gornjem delu, nisam siguran, i ovo će mi biti potrebno. Dakle, hop, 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 hop. Dakle, moj cilj je da držite u glavi neke modele. Prvi model je ovo. Mislim da ovo nije baš zgodno za pisanje i sad mislim da vam je jasno zašto gasim snimanje dok vršim brisanje table. Međutim, cilj je da vam pokažem sledeće. Dakle,
Šta je A od delta i B od delta znate? Dakle, diskretan model kaže da je delta x, ajde, nešto srednje. Šta će da bude srednje? Neka bude delta xk vektor srednje. Dakle, da sad dodam to što sam izostavio ranije, podrazumevajući da su srednje vrednosti. Dakle, delta xk vektor srednje sa ts, da je jednako A od dk, A od dk, puta xk, naravno, opet sam zaboravio srednje, plus d od dk puta uk, pa ide ovako zagrada, vektor srednje. Jel' tako, to smo završili. I imam izlaznu jednačinu da je yk vektor srednje jednako c od dk puta xk vektor srednje plus d od dk puta uk vektor srednje. Dakle, i to smo završili. Dakle, ovo vam je diskretan model. Ovaj diskretan model vam ne bi baš mnogo savjetovalo da koristite, jer za praktične slučajeve vam je TS, time step, switching period, tretiran kao time step, suviše velik za praktične slučajeve. Druga stvar su ove jednačine, dx vektor srednja t po dt, da je jednako a od d od t, x vektor srednji, pardon, od d od t. Naravno, trebali da vam kažem da to nikad niko ne piše, da je od d od t i tako dalje. Dakle, x vektor srednje od t plus b od d od t, to bi rekli samo b od d, puta srednja vrednost u vektor od t. I to ću na kraju ipak da vam napišem. Vektor srednje od t, y vektor, je jednak c od d puta x vektor od t plus d od d od t puta u vektor od t. Dakle, ove algebarske veze su jednačine iznose. Inače, kako se to realno piše? To se realno piše ovako. Dx vektor po dt je jednak a od d puta x vektor plus b od d puta u vektor. I tako ću da pišem kasnije. Dakle, da su srednje vrednosti, to se podrazumeva. Čim sam uradio usrednjavanje, neću više da pišem uglaste zagrade. I y vektor srednje, da je srednje, mora da se podrazumeva. Dakle, je c od d puta x vektor plus d od d puta u vektor. Dakle, ovo i ovo su iste stvari. Šta znači srednja vrednost a od delta i b od delta, kao i c od delta i d od delta? Mislim da smo već prošli i da ne treba više da pričamo o tome. Sada ste videli gde smo i sada hoću da uporedim ovaj model sa ovim modelom na primjeru konkretnog buck konvertera. I to je konkretna simulacija koju sam vam konkretno pokazala. E, sada da vidimo gde smo, ja ću da napravim pauzu i da obrišem tablu. Ok? Samo moram sada, pošto je obrisana tabla, snima se. Čekajte, mislim da se snima, ali piše vreme. Jeste. Da nastavim ovde vreme sa snimanjem. Dobro, 10 sekundi smo malo promašili, ali nije strašno. Gde je 15 minuta, tu i 10 sekundi, mislim produženje časa. Šta je ideja? Ovo su neke jednačine koje su suviše abstraktne. Moramo to da svedemo na jedan konkretan primjer. Konkretan primjer vam je konkretno simuliran. Ali simuliran u normalizovanom prostoru. Zašto u normalizovanom prostoru? Zato što sam želeo da vam pokažem slike koje pristojno izgledaju, da se ne izgubite u previše detalja. Hajde vidimo šta je konkretan konverter. Konkretan konverter je ovde sa 10 V. Okay? Onda imate prekidač, onda imate diodu, sve je idealno, prekidač i diodu su idealni. Kalem je idealan, ovde je idealan. Ovde će da bude kondenzator, ovde će da bude IC, a ono što me interesuje je VC. I ovde je i out. To je to. E, to i out će da bude u konkretnom slučaju će da bude 2 ampera, a u drugom slučaju će da bude 5 ampera. Dakle, to su slučajevi koje ćemo da razmatramo. Drugo, ja upravljam konvertorom sa ciljem da ovde imam 5 V. Prema tome, meni je duty ratio jednak 5 V kroz 10 V, što je jednako 1 polovina, što je jednako 0.5. Dakle, imam fiksiran duty ratio koji je 0.5. Aha, super. Dobro. I kako mi izgledaju jednačine stanja? Aha,
pre nego što uradimo sjednačenog stanja, još nekoliko stvari moram da uradim. Dakle, imam 10 volti. I imam, recimo, da mi je Fs jednako 100 kHz, što dovodi do toga da mi je Ts jednako 10 mikrosekundi. Onda mi je D puta Ts jednako 10 puta 1 polovina, to je 5 mikrosekundi. A onda mi je flux linkage, kada vam struja kalema raste od I0 do I1, ako je to IL, flux linkage vam je lambda rasta je jednak Vin minus Vout, to je napon na kalemu, a to je 5 volti, puta DTS, što je jednako 5 volti, puta 5 mikrosekundi, što je jednako 25 mikrovedera. Ok, 25 mikrovedera. Ja ću da kažem da mi je L jednako 10 mikrohendrija. Zašto? Zato što mi je lepe brojice koje mogu lako da računam. I onda će mi biti peak to peak ripple, znači I1 minus I0, će mi biti jednako delta IL peak to peak. To će da bude jednako čemu? To će da bude jednako 25 mikrovebera, 25 mikro volt sekund po amperu, kroz 10 mikro, mikrohendrija, ne, volt sekundi su veberi, volt sekund po amperi su, duru su hendri. To je ono što vam kažem. Mislim u napred, a pišem. I onda, dakle, 25 mikrovebera, weber je volt sekund, a ovde je mikro, volt sekund, po amperi, to je hendri. Volt sekund, mikro, mikro, to je jednako 2.5 ampera. Što će reći da vam je delta IL jednako 1.25 ampera i to mi je amplituda ripa. Dobro. Sledeća stvar, koju još uvek ne vidite zašto sam tako izabrao, izabraću da mi je kondenzator C kapacitivnosti 10 mikrofarada. Zašto 10 mikrofarada? Zato što lako mogu da nađem koren iz L puta C da bude 10 mikrosekundi. Inače, 10 mikrofarada je smešno mala vrednost. Smešno mala. Realnije bi bilo, i to možete da ponovite sami na onom programu koji sam vam pokazao primere, ako ne bi bilo 10, nego 100 puta više, 1000 mikrofarada. Sa 1000 mikrofarada opet ćete da dobijete lep koren, pa neće biti 10 mikrosekundi, nego će biti 100 mikrosekundi. Međutim, koje su implikacije, neka vama prođe kroz ruke, ne meni. Ok, dakle, to je konkretan konvertor. I sad ja hoću ovaj konvertor da rešim egzaktno. Ups, egzaktno, egzaktno. Pa to nismo radili na energetskoj 1, pa naravno, zato sto je energetska 2. I šta kaže na egzaktno rešenje? Kaže ovako, imam prvo stanje 1, kada je S on. I tada mi je VL jednako LDL po DT, znači VL je jednako LDIL po DT. I to mi je jednako Vin, dakle to će biti, ajde, da napišem Vin, do sada, Vin minus napon na kondenzator. I imam da je IC jednako CDVC po DT, što je jednako IL minus IOUT. Imam situaciju kada je S off, to je druga situacija, i tada mi je VL jednako LDIL po DT, što je jednako minus VC. I imam da je IC jednako CDVC po DT, što je opet isto IL minus IOUT. Ovo je super. Ovde nemam šta da usrednjam, gore imam šta da usrednjam. Super. E sad sledeća stvar. Ja mogu ove načine da malo sredim. I dobit ću da mi je DIL po DT jednako Vin kroz L, ali to neću napišem prvo, nego ću napišem minus VC kroz L. To će biti minus VC kroz L minus Vin, nije minus nego plus, Vin kroz L. I dobit ću da je DVC po DT jednako IL minus IOUT, ali moram da delim sa C, znači IL sa C minus IOUT kroz C. U drugom slučaju ću da dobijem, dakle prvi slučaj, drugi slučaj, i evo ovako da razdvojim, dobit ću da je DIL po DT jednako samo minus VC kroz L. Dakle, ovaj član Vin kroz L je otpao i to je jedina razlika, a druga način je DVC po DT jednako IL kroz C minus IOUT kroz C. Ok, super. Međutim, i ove jednačine mi se ne dopade. Šta ću da radim sa tim jednačinom? To uradimo sledeće. Kaže ovako. Da uradimo normalizaciju.
I sad kaže ovako, normalizacija. I prvo ću da izaberem neki napon za normalizaciju napona. Dakle, kaže ovako, V base jednako, ja ću da ga označim V0. To će vrlo često da bude napon ulaz u VI. Međutim, neka bude samo V0 za sada. Okay. Druga stvar je E base. Neće da bude bilo šta, nego će da bude jedna ciljena vrednost, a ta ciljena vrednost će da bude V0 kroz R0. A ovo R0 ću da definišem kao karakterističnu otpornost vašeg oscilatornog kola koje čine L i C. Dakle, to ću da definišem kao koren iz L kroz C. Ok? To je to. Zašto to uradim? Vidjet ćete da bi dobio mnogo jednostavniju geometriju. Dakle, da ne dobijem nikakve elipse. Dakle, to je još jedna od stvari koja je tekovina 80. godina prošlog veka, kako izabrati normalizaciju da pojednostavite matematiku. I još jednu stvar ću da uvedem, a to je omega nula. To je sobstvena frekvencija LC oscilatorno kolo. A ona je 1 sa koren iz L puta C. Dakle, kada je na toj frekvenciji vam je impedansa kalema jednaka impedansi kondenzatora, ima što mi je suprotan znak, apsolutna vrednost je 1. Zbog tog korena su izabrane jednake vrednosti. Da bude jednostavnije da se računa, a zgodno mi je zbog R0 da ne dobijem da je 10 ohma, nego da je, ili koliko, da, 10 ohma, ne, da ne dobijem, wow, da znam, metar, jedan ohm je u pitanju, baš, ne znam, greši. E sad, gde smo? Ja hoću sa time da normalizujem ove jednačine. I kako ću da ih normalizujem? Ovo omega nula sam uveo tako da hoću da normalizujem vreme. Dakle, hoću da na mesto t pišem omega nula t, dakle omega nula t, i ja ću da definišem novu promenljivu. Nova promenljiva je, dakle, šta će da bude? Biće da je baza za normalizaciju vremena t base jednako 1 kroz omega 0. Ok? Dakle, ovo ima fizičku dimenziju vremena. Šta to znači? To znači da ću da definišem svaki napon n kao v kroz v base. I da definišem svaku struju j normalizovanu kao neku struju i kroz i base. I da definišem svako vreme t kao, pardon, da definišem fazni ugao fi, fazni ugao fi, kao t kroz t base. Ovo je previše matematike, zato sam vam uveo prvo jedan primjer, pa smo onda nastavili dalje da radimo u tom domu. Do čega ovo dovodi? Dovodi do toga da šta vam postane LDL po DT. Ok? Kaže ovako, L, D i L po DT postane jednako. L ostaje. Šta je ovo i L? I L vam je, dakle bit će D, op. To i L vam je J L puta J base. Dakle, J L puta J base. A koliko je J base, koliko je I base? I base je V0 sa R0. Znači, V0 kroz R0 kroz D. A koliko je vreme? Vreme je fi puta omega nula. Dakle, omega, pardon, sam vidim, vreme t je, samo polako, je t base, aha, pardon, t base je 1 sa omega nula, izvinjavam se, nije omega nula puta, nego fi kroz omega nula. Fi kroz omega nula. Što je jednako? E sad, ovde ćemo da pojednostavimo stvari drastično. Prvo ću da izvučem V0, isto, on purpose, zato što znam šta je rezultat, puta L. Puta, e sad ovako, ide 1 sa R0, što je 1 kroz R0? To je koren iz C kroz L, puta D od L, D od L, kroz. E sad ovako, kroz omega 0, znači da to dođe gore, pomnožim sa omega 0, to je ovde stavim 1 sa koren iz LC, puta D od L po D fi. Što je jednako? Što je jednako? E sad vidimo šta imamo ovde. Pazite ovo. Koren iz C se skrati sa korenom iz C. Koren iz L puta koren iz L vam je koren iz L na kvadrat i to se skrati sa ovim L. Dakle, L-ovi i C-ovi su na ovaj način ispali iz priče. I to vam postane V0 puta
D od telko D fi. Ok? Šta kaže vreme? Dobri smo sa vremenom. Šta se događa sa C D M C po DT? Pardon, DDC po DT. Ima dva načina izvođenja. Pođete od normalizovanih ili pođete od nenormalizovanih. Ja sam pošao od nenormalizovanih. Dakle, C D VC po DT. Vam je jednako. C put. Šta vam je DVC? To vam je D od V0 puta MC. Ja ga ovdje uzakam. Kroz D od omega 0T, to će biti D fi kroz omega 0. Ne. Kroz DT, a DT je fi kroz omega 0. Što je jednako? 1 sa omega 0 je koren iz LC. To se nalazi u imenicu. Znači, bit će C kroz koren iz LC puta V0 koji je izašao napolje, V0, je li tako, puta DMC, DMC po DF. Ok? Što je jednako? Što je jednako? E sad da vidimo što imamo ovde. Dakle, imam C sa korenom iz LC. Hop. Hop, ovo se skrati. I tu vam ostane koren iz C kroz L. Što reći 1 kroz R0. Znači V0 kroz R0 puta DMC po DF. Ok. Ove načine koje sam pisao druge, čak pitanje koliko su mi potrebne. Dakle, njih sam samo naveo kao jednačine koje nisu normalizovane. Međutim, šta ću da uradim sada? Sada ću da uradim normalizaciju. Dakle, L DL po DT, L. To je V0 D od L po DFI. Ja ću da uzmem da podelim ovu jednačinu sa V0. I šta ću dobiti? Da je DJL po DFI jednako M in minus MC. Ok? A šta imam dalje? Imam da mi je DMC po DT, DMC po D, ne DT, nego DFI, jednako. Aha, evo je ova jednačina. Pogledajte, pardon, nisam vam ovde napisao, da vam je to jednako i base dmc po dfi. Podelit ću sa i base i onda će mi od ovoga ostati jl minus jout. Izvršena normalizacija. Šta će ovde da se desi? Isto, samo m in će da nestane. Dakle, dobit ću da je djl po dfi jednako minus mc, a dobit ću da je DMC po DFI jednako JL minus JOUT. Ok, to je to. Ovde piše L. Ovo je čudan simbol koji sam ja rukom napisao i JOUT. To neko bude JOUT minus JOUT. E, pogledajte što smo dobili. Od jedne balke jednačine, koja je specifična, vezana za neki L, za neki C, dobio sam nešto što je prilično nezavisno od toga šta se događa. Ovde ću samo da promenim redosled, napisat ću mc plus, minus mc plus mi. Dakle, evo ovako, izvinjavam se zbog toga, minus mc plus mi. Evo, to je to. Jednačine, jesu li vam poznate? Možda nisu. Međutim, no big deal. Sećate se šta je bilo jednačina oscilatora. Uveli smo normalizaciju, pošto smo uveli normalizaciju, možemo da obrišemo normalizaciju. Kod ovoga me užasno nervira što mi je tabla maleckija i to me je mučilo i prošli put, pa sam gubio koncentraciju, pa sam rekao ovaj put neću da gubim koncentraciju na nedostatak table i na to što ću da obrišem s vremena do vreme neko jednačinu koje će mi kasnije biti potrebno. Ok. E sad, gde smo? Evo nas. Kaže sledeće. Imam jednačine koje su normalizovane. Sjetite se jednačine oscilatora. Oscilator ima jednačinu da je dx po dt jednako y i da je dy po dt jednako x. To potiče od jednačine da je d2x po dt kvadrat, pardon, nije x, nego minus x. Evo vidite zašto. Zato što sam mislio dva reda napred, dakle ovdje će biti minus x. Dakle, d kvadrat x pa će ovdje po dt kvadrat plus x jednako 0. Ovo je jednačina oscilatora. Jednačina
drugog reda se pretvori u dve jednačine prvog reda. Ili imate neke sličnosti, nekakve razlike? Pogledajte. Imam da je D, ja ću sada da ih napišem naopako, DMC po DFI, DMC po DFI, jednako JL, JL, minus JOUT. Ovo je neki konstantan član. A onda imam da je DJL po DFI jednako minus MC, minus MC, evo je ovde, minus MC, pa onda može da ima, a može da nema MIN. Dakle, ja ću stavim u zagradu plus MIN. Ova zagrada, to bi najbolje bilo da bude crvena zagrada, ona kaže možda ima, možda nema, zavisi od stanja. Zavisi od stanja prekidača. Jeste li uključili VIN? Niste li uključili VIN? Jel nacrtano šema? Očigledno zavisi od stanja prekidača, jer kad uključite prekidač, VIN je uključen. Kad je isključen prekidač, VIN-a nema. To je to. Pogledajte, ako izuzmemo nehomogeni deo, mi imamo jednačinu koja je ništa drugo nego jednačina oscilatora. Ok, kad se ovde nalazimo, i pošto sam vam već probio termin, da ga probijem još malo, kad smo radili normalizaciju, šta će da bude normalizacija u našem slučaju? Ja ću da kažem da je V0 jednako 10 V, dakle na to ću da normalizujem. Sledeće pitanje je, a koliko mi je onda R0? R0 je jednako koren iz L. Koliko je L? L, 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 10 mikrohenrija. To je 10 mikrohenrija. Volt sekund po amperu. Kroz 10 mikrofarada. To je amper sekund po voltu. Aha, R0. Dakle, što imamo? To će biti 10 mikro i 10 mikro se skrati. Sekund i sekund se skrati. To bude jednako 1 ohm. Dakle, R0 je jednako 1 ohm. Urađeno on purpose. Dakle, namerno su birane vrednosti da R0 bude lako da se računa sa njim. Dakle, to je to. Sledeća stvar je da vidimo šta će da se desi sa našim omega-0. Omega-0 je jednako 1 sa koren iz LC, što je jednako 1 kroz koren iz L, 10 mikrohenri, volt, sekund po amperu, puta farad, 10 mikroamper sekund po voltu. Volt i volt se skrate, amper i amper se skrate, prema tome omega 0 bude jednako 1 kroz 10 mikrosekundi, ja sam pogrešno rekao 10 mikrosekundi ranije, što je jednako 1 sa 10 mikro, to vam je 1 sa koliko? 10 mikro je stoti deo od mili, ili ako više volite, to vam je 0.1 mega radijan u sekundi, što je jednako 100 kiloradijana u sekundi. Ok. Ovo je toliko čest primer koji se koristi i zloupotrebljava, da mi često kažemo da je F0 jednako omega 0 sa 2pi, a to se često koristi da ja to već odmah na pamet znam da je negde oko 15.9 kilohertz. Dakle, to je vrednost. Zašto mi je to bitno? Bitno mi je da mi je F0 za otprilike red veličine ispod switching frekvencije. To će mi olakšati stvari, to će mi kaže da onda mogu bez muke da koristim i linear ripple aproksimaciju i koje je što drugo. Dakle, to mi je to. Omega 0 sa 2pi je, mislim, 15.9 kHz. I na ovaj način smo sa ovim omega 0, sa R0, nisam rekao koliko je I base, je jednako 10 V, kroz 1 ohm, dakle i base, je jednako 10 ampera. Ok? To je to. I to je ono što sam vam rekao, kad sam ono zapeo, da li je 1 ohm, nije ohm, pojenta je da je i base 10 ampera. R0 je 1 ohm, i zbog izabranog base napona od 10 volti, vama je bazna struja jako velika od 10 ampera. I sad, šta imamo? Imamo negde ovde, koliko je ovo 10 volti? Ovo 10 volti postane MIN koji je jednako 1. Ovo će da postane JL, ovo će da postane MC, čekajte, možda bi bilo to zgodno da upišem nekom drugom bojem kad sam već probio termin. Dakle, čekajte ovako, obrišemo ovo, obrišemo ovo i normalizacija, kaže ovako, MIN je jednako 1. Onda, ovde će mi biti JL, ovde će mi biti MC, ovde će mi biti JC. Ovde je 5 V, što kaže da je MOUT
jednako 0.5. Dakle, izvršio sam normalizaciju. A ovo i out. Ova prva vrednost će da bude 0.2, a ova druga 0.5. To je to. Dakle, zašto? Zato što delim sa 10 ampera, sa baznom strujom. I kao što vidite, ove normalizovane vrednosti su da je M out 0.5, da je M in jednako 1, da je izlazna struja 0.2, da je izlazna struja 0.5. Nemaju više jedinice mere. Te stoga možete da pišete kao što pišete na vašim ispitnim zadacima bez jedinica mere. Ok, to je to. Šta je ostalo? Vaš oscilator izgleda ovako. Vaša jednačina izgleda ovako. Koliko je i base, to ste zapamtili, ja nisam na te drugo da upišem, pa sam napisao ovo. Šta je problem sad? Treba da uzmemo i da nađemo neki način kako ćemo da rešimo nehomogenu jednačinu, ako znamo otprilike rešenje homogene jednačine. To će biti tema za sledeći čas, ovom času je konačno došao kraj. Ok, pauza sad, odnosno...